Pre pola godine smo snimali prvu emisiju kod Ivana Relotića. Tu smo pričali o detaljnom receptu i procesu pravljenja kulena. Sada smo došli da vidimo kako izgleda finalni proizvod, kulen u kati, a pre svega da se družimo i uživamo u ovoj prirodi. Nalazimo se u selu koje ne broji više od 60 stanovnika. Podloka. Dobar dan, ljudi. Dobar dan. Gde si, Luka? Gde si, Ivke, kako je? Evo, Kako treći ide? put dobro. Šta smo to za danas spremili Pa sve? danas spremamo neki roštilj, malo pravimo neko druženje. Povodom tog trećeg dela tvoje emisije. Malo da proslavimo kraj te godine, sezone, uspešne i... I treća emisija da pokažemo kako izgleda taj finalni proizvod. Tako je, finalni proizvod, kulen i par još nekih proizvoda. Malo da pričamo o tradiciji, da motivišemo druge da proizvode i tako dalje. Sjajno. Evo, sad je sve isto. Kačket je tu od prve i druge emisije. Samo sam morao zbog ove letnje temperature sad malo da lakše da se obučem. Mada to. u čizmama se najbolje osjećam. A ovdje? Pa evo, spremamo polako čumur. Sad ne znam koliko će nam trebati. Još malo ću da sipnem, pa ako zapali, dosućem. To je to. Sad će to butanom da se zapali. Dok bude gorelo, mi ćemo početi da narezujemo. Malo slaninom se tako namaže roštilj da se ne bi lepilo. Pozdravim ove komentatore što će kazati gde su mi rukavice. Izvinjavam se, rukavice hirurzi koriste i kuvari, naravno, ali mi smo ruke oprali čisto da budu informisani. Ovo za skubi, a? Tako je. Ali sačekaj još malo da se ohladi, da se ne opeče. Hladno. Zamrzit ćete, evo hladno. Hladno je, desi, bre. Najprostiji oplemenjivač roštilja. Alevina, vegeta i ulje. Pa se čisto to malo radi sočnosti premaže preko gronika i to bude super. A i manje se lepi za plotno. A ovaj ovdje, to je za probu, znači. Taj je za probu. Ja ću biti degustator. Ma ne, taj nije, taj mi je nešto tanko izašao. Dok čekamo tamo gronik da nam bude gotov, Tako je. malo smo se prebacili na suhomesnato. Tako je, ja ću da budem asistent mojoj koleginici iz Ratkova, Svetlani Ceci Pecić. Mi smo prijatelji već dugo, aj malo da ti hoćeš sama. Ne, samo ti možeš ovo. Dobro, ajde, Raditi znači ja nešto. ću samo da budem asistent danas i terač muva. Kulen je gospođica Pecić već nasekla, kulen u štapu, a ovo nam je podlokanjska kobasica. Suva. Imamo i letnju koju ćemo posle na roštilju peći. Ova prva je za probu. Tako je. Inače, upoznali smo se ja i Ceca i njen suprug na taj način kad su gledali prvu moju emisiju, pa su došli da uče od mene i onda smo postali kućni prijatelji. I sad pravimo najbolji kulen. Tako je. Možda ste me čak i prevazišli. A da. Ja se nikad sa drugima ne takmičim, samo sam sa sobom. Ceca ima lagan i pedantan rad. Rukom. Čuvajte se. Evo, guanciale napreduje. Još jedno 4 minuta možemo da ga skidamo pa prelazimo na next level. A napreduje nam tamo i kulen i Napreduje, imamo podlokanjska. dobru ovu narezačicu, ili kako da nazovemo cecu. Imamo sad ovu kobasicu, ja sam je nazvao beogradska.
kad postoji neka novosadska, zašto ne bi postojala i beogradska, a najveći broj ljudi, da kažemo i prijatelja, su mi iz Beograda. To je, znači, fazon čajne kobasice, ali na domaći način. Znači, ne idu pravljavi mena i šta ja znam ko što u industriji ide. Ne ide soja i te gluposti, znači čisto meso kao nekad u staroj Jugoslaviji kako se pravilo, tako je ja pravim. Evo vidiš, prvi pokazatelj kvaliteta je trebljenje. Znači kako se lako čisti i to je to. Ceco, izvoli, ti ćeš biti... Sad ja nastupam. Ti ćeš biti... Mašina Tako je. za sečenje. Uzmi moj nož, teži je. Da probam. Teži je, veruj mi, mnogo lakše će ti biti. I oštriji, naravno. Cecu možete da nazovete kraljicom cateringa. Kraljica cateringa. A Ceco, kako mogu ljudi da poruče tvoj catering? Preko Instagram stranice Tecić. Tamo mogu da vide i ponudu i sve. Inače se mi godinama bavimo uslužnim dimljenjem mesa, uslužnim pečenjem. Isključivo pečemo na drva, sve radimo na tradicionalan način. Znači danas ćemo, pored Ivanovih kulena i proizvoda, moći da probamo i tvoje neke Tako je. proizvode. Tako je, sada ćemo sledeće da seckamo, I ovo jako da probamo kulen koji se pravi u Ratkovu. Idem da vidim kako nam napreduje roštilj. Roštilj upravo prva turica ide. Prvu turicu skidamo. Šta nam je sljedeće što ide na žicu? Sljedeće je vrat. Evo sad je došao na red vrat. Ovaj bareni, brenovani, ovo nije moj proizvod, ali čisto verujte da i moji proizvodi mi se popnu na glavu, pa volim ponekad i tuđe proizvode da probam. Sad ne znam tačno ko je proizvođač, ali za ove namene je baš dobra stvar. Bareni vrat. Malo ga ovako namažeš uljem i vegetom da se ne bi lepio za roštilj i to je sva priča. Nasekli smo, nosimo malo da se rashladi. Odlično. A ovdje malo luka. Ja mislim da... Ej, jel lupi češće? Jeste bacali? Bacali smo sve, ali znaš što je fora, treba sam ovo još uzeti. A jeste sve već bacali? Sve. To nisu sve, treba odjednom, to samo pomalo. Tu. Dokle smo stigli, Ivke, da vidimo kako to izgleda. Evo imamo tu slaninu, rebra, belo meso i sad dolazi ono najbitnije, kobaja. I to ne bilo kakva, nego tvoja Ne, kobasica ne koju bilo ti ovdje kakva. proizvodiš. Mene je ona novinarka Marija Tanasković pitala da li je to, kaže, najčudnija stvar u mojim kobasicama je što se u njima nalazi meso. Znači, to je suština svega. Evo, imamo ovdje 3 vrste, načeli smo jednu sa sirom, imamo podlokanjsku, to je letnja varijanta, one suve, samo za roštilj, i imamo kranjsku. Sve 3 mogu na roštilju, a kranjska inače je kobasica kraljica rerni, a ove 2 su za roštilj i za tiganje i bilo kako. Uglavnom dimljene su pre ovog pečenja, tako da krenut ćemo, evo, nebitno, samo da pomerimo ovo malo, teško mi je, ovako. Krenut ćemo od kranjske. Za kobasicu ne treba jaka vatra, da ne bi pucalo crevo, a inače suština kobasice za pečenje nije da se prepeče, nego ona uvek da bude onako kao ćevap u tom fazonu. Ali ja mislim da ove kobasice, nešto ih ja pravim, ali mislim da ubijaju svaki ćevap u pojam. Znači ovo sad što pečemo, ovo je letnja varijanta moje proizvodnje. Znači leti proizvodim kobasice za pečenje, ove koje sad gledate.
i proizvodim meso u tegli, to je domaći mesni narezak, imat ćete prilike i to da probate. Pravim barenu letnju belu lučanu slaninu, nju sad nemamo da prezentujemo. I to je to, ponekad pravim čvarke i mast, koliko mi dozvoli, ali eto, to čisto. Dakle, reci mi, Ivki, sve ovo sad što si rekao oko proizvoda, to ljudi sve mogu da poruče? Pa vidi, mogu da poruče, ali obzirom da ja radim jako male količine, znači ljudi svi meni pišu na Instagramu, ali ne stiže se na red tako brzo. Znači, ko hoće da ide preko nekog reda, upali, brate, auto, dođi, pokupi, to je to. Jer ja imam jedan mali broj ljudi koje snabdevam i prosto neću da širim to tržište previše da ne bi gubio na kvalitetu. A sa druge strane, ja sam obično jedno domaćinstvo, ja nisam firma, idem ka tome, ali nikad ne želim da izgubim kvalitet. Razumeš, Luka? Znači, ne idu kvantitet i kvalitet. Sve u svoje vreme, tako da sve ljude molim samo za strpljenje. Svi dođu pre ili kasnije na red. Sad, imam razne situacije kroz ove godine, pričali smo o tome. Ko stvarno želi da kupi iz Santiaga, iz Čilea, reši kupovinu za 2 minuta, a ko je zajebant, krene da me smara, brate, da mi uzima vreme, šta stavljaš ovo, ono, šta stavljam, cigle stavljam, brate. Naručiš, brate, kupiš, probaš i vidiš. Šta me jebote. Evo, ovo je kobaja sa sirom. Evo, to se ovako najlepše ispeče. Svež hleb na pola i stavimo ih na kobasicu. I hleb lepo termički se još malo obradi i poprimi ukus dima i popije malo masti od kobaja. Evo, može još jedno parče. Bravo. Znači, za kobasice treba laganija vatra, onako srednje neke temperature i ne treba ih peći ludački do kraja da bi bile sočne. I to je to. Sa ovim, recimo, kobaju sa sirom 2 godine sam eksperimentisao dok nisam došao i do pravog sira i do srazmere mesa i sira. Sad ovaj sir ostane u kobasici i prosto ne popije ga meso. Znači, probao sam razne vrste kačkavalja, najkvalitetnije ove one. Ovo je sir koji u sebi ima više proteina nego masti i zato se ne razlaže. Ostane u kobasici i onda se dobije taj lepi žvačni feeling. Znači, kobaja sa sirom, ovo je pikantna kobaja, a ovo ovdje je kranjska kobasica. Svaka se pravi od posebne vrste mesa, tačnije podlokanjska i ova se prave od iste vrste mesa, od buta, plečke i slanine, znači klasične slanine. A kranjska je nekako najsočnija varijanta, u nju idu svinjski obrazi, deo glave, srce, jezik, butkica, kolenica i deo mesa od ovih nabrojanih kobasica. Po meni, ja lično volim najviše kranjsku, znači meni je ona top. Sad, ljudi vole ljuto, ko voli ljuto, taj cepa podlokanjsku, ova sa sirom je nešto posebno i u svaku ide različita vrsta začina. Tako da, ali ipak najbolja varijanta je od svake po jedna na tanjiru. I one se onda ukusima iskombinuju i to bude ludilo, eto, vidjet ćete. Šta je ovo? Evo vidi kako se sir lepo pojavljuje, a nigde ne beži. Ostaje u njima. To je poenta kobaje sa sirom. Opet kažem, slobodno može se ova kobasica da stane na crtu sa bilo kojom kobasicom, ne u Srbiji nego u svetu. A što se tiče te brze hrane i šta ja znam, ćevapu svakom staje na crtu. Znači, ne želim da vređam ljude koji peku ćevape i šta ja znam. Evo vidiš, malo je počela da puca. Nije baš idealna vatra, ali to ništa ne smeta. Nama nije bitno da gledamo lepu kobasicu, nego da jedemo lepu kobasicu. Radici,
Donesi malo vode u flašu, jaka je vatra. Iz njene bašte. Samo daj bliže. I ovdje nam se završava još malo hleb. Tako je. I to je to. Još malo hleb da bude krcka. A da vidimo to kako izgleda. I to je to. Imamo, znači, ovo je podlukanjska, ovo je sa sirom, ovo je kranjska, međutim ja sam i podlukansku i kranjsku oplemenio još dodatno sirom, malo ga zapekao na roštilju i da vidi. Roštilj smo ispekli, hleb je završen, sve je lepo kako smo planirali. Sad ćemo ostatak proizvoda da nasečemo, pa idemo na konzumaciju, počevši od predjela pa do glavnog jela, a to su ove kobaje i sve ostalo sa roštilja. Sjajno. Ovdje nam je i salata gotova. Cecika je salatu lepo napravila. Da začinimo To, i to je to. Ni Italijanke ne znaju tako kod Ceca što zna. Ovo mi je, da kažemo, novi domar, radi svakodnevno kod mene i fizičke poslove i razno razne, zato što me prethodni izneverio, ne bi o tome, znači baš me je izneverio. Evo. Pozdrav svima. Ovo je Radovan. Ćao, Luka. Pozdrav, Radovan. Kako ide? Mora da ide dobro. Mora da ide dobro, a? Dobro, to nam je još malo hleb da zapečemo, tamo nam je sve gotovo. Kaži ti, Radovane, o tvom gazdi, pare reči, kako si ti najbolje. zadovoljan? Zadovoljan sam jako je dobar čovjek i ispoštovan sam maksimalno. Nema šta. Svaka mu čast. Nema, Radici je đavo. I on tvrdi, od kad je on došao kod mene da radi, da me sve krenulo u životu. Kupio sam kuću, kukuruzi mi rastu, sve, a sve zato što je on tu. Ja rekao, gledaj, rode su mi se doselile, eno ga gnezdo tamo. Kaže on, pa to, brate, zato što sam ja tu. Rekao, sve je zbog tebe. Evo, stižu zimski proizvodi, ovo su nam posljednji primjerci što nisu uspjeli da mi otmu, inače bi mi ovo odneli. Znači, ovdje imamo sad pečenicu, imamo suvi vrat, imamo beogradsku kobasicu, imamo kulen koji Ceca pravi po mom receptu, imamo od jednog druga Dragana iz Crvenke, on mi je poslao, pa da vidimo i njihove rezultate, a moj kulen u štapu je već nasečen tamo i u vitrini i kralj ove cele priče, kulen u kati, znači neprevaziđeni proizvod. Imamo još jedan proizvod u ponudi, Diplomatiko kulen, ali njega više nemamo. Njega su uspjeli da mi otmu, ovaj posljednji primjerak. Nažalost, ne smijem da kažem o kome se radi, ko je bio kupac toga, ali jednom prilikom ću i to otkriti. Sad još da napravimo ovu dasku. Tako je. Imamo jednu dasku. Odlično. Jednu dasku suvog mesa, jednu dasku kulena i sasvim dovoljno. Da, ja se izvinjavam što Neka ti bude se... slobodno. Izvinjavam se što ti se mešam u posao. Tako je. Samo ti seckaj. Evo vidiš, recimo sad malo pre si pitao šta je ovo. Znači, ovo nije nikakav prsten, ništa. To je prosto, pečenica je najsuvlji deo mesa i ne ostavlja se skroz do kraja da se suši, prosto da bi bio sočan. I to je to. Nekad ima ovog prstena, nekad nema, ali ne utiče uopšte na kvalitet. Dakle, to nije isto kao kod kulena. Nije isto kao kod kulena. Kulen mora da je jednak celim presekom, a pečenica prosto neke godine bude lepša estetski, nekad malo drugačija, ali prosto ove godine su došle vrućine pre vremena i pre vremena sam je vakumirao. Evo imamo jedno parče pančete. Ona se isto klasično dimi, samo što nije klasična. Ja nju u toku salamure, evo vide se ovdje ostaci začina, znači ide lovorov list, ide beli luk, ide ruzmarin, ide kim.
i onda se to u pacu drži nekoliko dana i onda vidjet ćete, probat ćete, mnogo lepše note ukusa ima. Ali opet, ovo je zimski proizvod, toga nema na stanju sad, to tek od sljedeće godine od januara. Evo, recimo, nju možemo ovako i tako i posle samo od ispod prođem nožem i rešena. Ovo je guanciale, Italijani ga zovu guanciale, mi ga zovemo gronik. On je također jedna posebna vrsta slanine koja se nalazi ispod vrata, oko obraza i ispod vrata svinje. Može da se mezi, ali najbolje se pokazuje u testeninama, znači u karbonarama. I to je recimo kao kad bi Bosancima rekao da je burek sa sirom, njima karbonara nije ni sa čim drugim nego sa guancialeom. Znači u Italiji je guanciale svetinja što se tiče testenine karbonare. Evo vidiš. Znači ja bukvalno bolju slaninu nisam probala. Ja sam malo eksperimentisao, malo italijanske fore, malo moje fore, pošto Italijani je ne dime. Italijani guanciale odležavaju u nekim kacama, bocama, u začinima, a ja začinjavam i to ide na dimljenje klasično i zrenje i to bude top. Znači top. Želeo bi nešto još da kažem. Suhomesnati proizvodi A kategorije. Ljudi ih obično seku na mesoreznici da bi to izgledalo lepo tamo vamo. Evo pogledaj ovo, jer ovo nije lepo, a ručno je nasečeno. Radi se o tome što mesoreznica pravi temperaturu tokom sečenja i uništi neke ukuse i u pršutu, i u kulenu, i u svemu. Znači za pravi proizvod samo oštar nož i to je to. Španci imaju 4-godišnju školu za nasecanje pata negre. Znači ljudi 4 godine idu u školu da bi učili, da bi bili elokventni, da svetu prezentuju proizvode. Šta sam ja sad teo time da kažem? Srbija ima velike potencijale za izvoz u svet. Znači, ne želim sebe u tu priču da stavljam, nego celokupan srpski seljački narod. Mi imamo svetu šta da ponudimo, ali moramo mnogo da radimo na tome što se tiče elokvencije, što se tiče gramatike, predstave toga svega, i ne treba sve da bude interes. Znači, najveći interes svega ovo je kultura i tradicija. Jer narod bez kulture i tradicije, šta da pokažemo svetu, da smo divljaci? Mi nismo divljaci, mi smo najbolji narod, jedan od najboljih naroda na svetu. Tako da, neka ovo bude motivacija mladim ljudima da prave svoje proizvodnje, da se vraćaju na selo. Znači, opet ponavljam, naravno da je sve ovo marketing, ali ne želim da sve ovo ide u moju korist, nego da ide u korist cele države, kako bi motivisao ljude pod broj 1 na zdravu ishranu, pod broj 2 na očuvanje tradicije. Znači, poenta cele ove priče. Svi nešto kukaju, glad, ovo, ono, nije im dobro, nezadovoljni. Šta meni ovde fali? Sam živim sa detetom, nisam u stranci, nemam nikakva primanja, iz ova 3 svinca, iz ona 3 svinca ja živim, prehranim sebe, svoje dete, video si i baštu i paradajz, ali druže, motika u ruke. Pa je li tako, brate? Pa motika, druže, svaki dan radi. I ide život, brate. A da čekaš da ti padne s neba, neće, druže. Sve ovo, ja baš nisam školovan kao Španci, ali evo ga, sad će to Ceca sve lepo da posloži, da izgarnira. Ovo je kulen koji su napravili Ceca i njen suprug po mom receptu, a ovo je kulen koji je napravio jedan moj kolega kamiondžija iz Crvenke je čovek i on tako ponekad dođe da mi pomogne. Evo sad ćemo odmah da presečemo Cecin kulen, da vidimo. Evo ga, lep je, sija se, ima lepu konzistenciju. Za razliku od tvog, jedino što mi radimo drugačije, mi tvrdu leđnu slaninu seckamo ručno na kockice da bi dobili prosto lepši presek. Hajde da vidimo sad šta je Dragan uradio. Dragan je sve radio
po mom receptu i evo vidite, da li se i malo razlikuje od moga. Evo vidite. I imamo moj, ajde Žarko donesi ovaj časkom. Da vidimo Imamo presek i moj koliko. već nasečeni pa da ih sve uporedimo. Evo ga, imamo ovde beogradsku kobasicu, podlokansku kobasicu i moj kulen u štapu. Pa da vidimo moj kulen u štapu i kulen od ovde je čak kod mog učenika i lepši presek. Imamo Cecin presek, Draganov presek i presek kod mene. Kod njega se lepo vide ovi parčići od mlevenja na 16 mm. Što znači da svako ko se malo potrudi može da napravi kulen za sebe. I onda da ne kuka kako iz prodavnice ništa ne valja, uzmeš druže, nahraniš lepo svoje svinje 15 meseci, pa lepo se edukuješ, dođeš kod mene i othraniš svinje, pa napraviš kulen i onda, brate, nema da ne valja. Znači, evo vidiš, valja, svako može da ga napravi. Nikad mu u životu kulen nije uspeo kad je došao, kad sam mu objasnio suštinu i to je to. Ja povodom toga mislim kao da napravim neku kao mini akademiju za pravljenje, ali ja sam baš već mnogo ljudi edukovao i počeli su da se pojavljaju bezobrazni ljudi. Znači, bukvalno danas dođe na edukaciju i on je već sutra proizvođač, razumeš, niti me više nazove, ni ko si, ni kako si, ni šta si. Tako da ja od ove godine sam to rešio da naplaćujem i ta edukacija će biti 100 evra po danu. Pa ko stvarno želi da uči, izvoli, dođi da učiš i to je to. Jedan dan učenja je 100 evrića. Šta te interesuje, naučit ćemo te i prosto ne mogu više, previše smarača, ima previše nekulturnih, bezobraznih ljudi i ja ne mogu drugačije protiv toga da se borim. Znači, ko želi da uči, taj će doći da plati i ćao, zdravo, brate. Kraljica, evo, od zime ostala mi je još ova jedna kata, imam još jednu u zamrzivaču, ako mi neki specijalan gost dođe. Ako ti bude falilo, ima jedna kod mene u frižideru. Ako bude falilo, ima kod tebe, ostalo je narod sve izjeo, pa sad ćemo Dakle, Ivane, ovo je onaj kulen koji smo punili kad sam bio ovde za svinjokolj. To je taj kulen i ovaj ovde kulen, znači punili smo štapove, punili smo i katu i evo koliko je prošlo od novembra, sad je jul mesec, ona je tamo negde do kraja maja zrila i krajem maja uvakumirana, stavljena u raskladu i to je to. Sad ćemo da je sečemo i da vidimo šta smo dobili. Ja ću da se potrudim da je presečem, što veći presek da ima da bi moglo što više mozaika da se pojavi. Sad molim te, Ceco, ajde skloni samo ovo. Samo ćemo pomeriti ovde. Ove muve malo nerviraju, ali bolje da nerviraju muve nego smog. Evo, recimo, ovako ćemo sad da je šopimo. To je to. Evo ga. To je to. I inače, kulen je kao i lubenica, najslađi iz sredine. I kao naranđa i kao svo ostalo voće. Znači, u sredini je najslađi. Eto, to je to. Znači, poenta u kulenu je da nema većih nekih rupa u sebi, da nema prsten oko sebe, da je boja dosta ujednačena. I to je to. Zato sve treba da se radi sa pažnjom, sa brigom, sa posvetom i to je to. Jer ako se napravi prejak prsten okolo, kulen ne može u sredini da isfermentiše. Ovo je domaći mesni narezak, ja ga zovem mesna tegla. Recept za ovo sam dobio u Rusiji, u mestu Pogar. A u mestu Pogar je Miratorg. Miratorg, to je ruska firma koja se bavi angusima i stejkovima. I baš eto, sve se potrefilo da sam u tom Pogaru u mesari od jednog čiče mesara dobio recept za ovo. I ovo mi spada u letnju vrstu proizvoda. Trajan je proizvod, opet kažem, estetički to nešto ne izgleda, ali kad se jede, druže moj, ne znaš gde si je. Sad malo je ovo mokro, pošto je tegla sama uvakumirana, sama od sebe, evo ga. Dakle, ovo imaš u
sada u ponudi tokom To leta? imam tokom leta u ponudi, otprilike 38 primjeraka napravim u jednoj turi i to je to. Znači, ovo je bukvalno domaći mesni narezak. Još je bolje kad se drži naopako, kad je na sobnoj temperaturi, da bi recimo ovo meso gore bilo još sočnije, jer gore je malo suvkasto i kako se ide ka dnu, sve je bolje. Evo ti pogledaj strukturu toga na početku, kako se to skida meso lepo lagano. Sad ću ja to da vadim ovde na garnir. Tu ima malo masnoće na vrhu. Sad, što se ide više na dno, to je sočnije i ukusnije, uključujući i ovaj saft koji je, da kažemo, i karamelizovan na neki način i kolagenizovan. Znači, to je saft koje meso ispusti. Evo, možemo i da ga sipamo, vidiš? Estetika nije neka, da kažemo, ovog proizvoda, ali je ukus i mekoća, znači, fenomenalan. Idealan je za letnje uslove, znači tako hladno da se jede kao mesni narezak. I prosto, najviše ko mi ovo uzima su sportisti ti što bilduju. Oni su najviše zainteresovani za mesnu teglu. Sad, ona po mojoj nekoj preporuci je najslađe ovako da se jede hladno, kao meze. Evo vidiš kako to sad dobija polako na estetici kad se rasporedi. Ali može da se dopremi sa rižotom. Evo vidiš, evo sad ćemo prstima. Vidiš kako je to mekano, brate. Mekano, a sočno. Znači, ludilo jedno. Bukvalno svinjska tunjevina. Svinjska tunjevina. Eto, to je to. Pa da probam. Ajde Nikola, probaj. Najbitnije kod svega ovoga, pokušat ću da istresem sad sve. Vidiš kako lepo saft taj od mesa, znači tu se nikakva voda ne dodaje. Ovo je trajan proizvod dok se ne otvori. Znači može 3 godine da stoji u tegli, ne može da se pokvari zato što je pasterizovan. A dobija se na takav način što se meso začini, stavi u teglu i kuva se 6,5 sati na laganoj vatri u zatvorenoj tegli. I kad se tegla ohladi, meso je pasterizovano, ne postoji nijedan mikroorganizam i prosto trajan je proizvod. Praktičan je za more da se ponese, na plažu, šta ja znam. Ljudi ga, recimo jedan pokojni carinik što je radio tu u Majdanu, nažalost preminuo čovek, on je pravio, bukvalno svaku smenu je pravio bečar paprikaš sa povrćem, sa tim, znači u Beogradu recimo par prijatelja neko najviše voli kad je hladno, ali uglavnom može da se dopremi sa rižotom, sa pečurkama, sa barenim krompirom, da se pomeša, ubaci u rernu narenda sira, da se samo zacvrči, ali moja lična preporuka je, znači, evo, pogledaj ovo, brate. Lična preporuka je hladno da se krka. No, brate, mili. Pa evo Ivke, došli smo i do najslađeg dela, degustacija. Šta mi predlažeš? Odakle da krenem? Brate, predlažem ti da kreneš tamo gde te srce, znači, najviše vuče, a ja znam gde te najviše srce vuče, to je kulen. Imamo, evo, ova je u štapu, kobasica podlokanjska, beogradska. Kreni, brate, od kralja, mislim, svih suhomesnatih baš ispred mene, vađo. Ne od mene, a manje više što me zovu kralj. Ovo je kralj suhomesnatih proizvoda zato što je potreban jako veliki trud i znanje da se napravi. Velika požrtvovanost, celokupan proces tova svinja traje 22 meseca dok se dođe do proizvoda. Znači 22 meseca ulažeš da bi ga sad evo konzumirao. To je iz poštovanja prema njemu, krenite od njega pa sve ostalo. Ovo je hladna varijanta predjela što se tiče mesne tegle. Ima tu i slanina pančeta, i suvi vrat, i pečenica, kulen u štapu, služite se. Pa sjajno. Pre nego što pređemo mi
na gozbu. Reci mi, Ivke, ali imaš ti neku poruku mladima, nekim budućim proizvođačima, šta bi im poručio? Ljudi prvo treba da obrate pažnju, da krenu od sebe. Znači, da krenu od sebe i da razmisle o tome kad kupuju na pijaci. Neko je taj paradajz okopavao, neko ga je sejao, neko se za to mučio da bi se došlo do toga nečega. E sad, kada je nešto jako kvalitetno, kao što je ovo na stolu, zamislite onda tek trud koliki je potreban. Znači, prvo krenite da poštujete jedni druge, krenite od sebe prvo. Mnogi ljudi danas sebe ne poštuju. Znači, ko je u mogućnosti, neka proizvodi sam za sebe. A takvih ljudi je mnogo u Srbiji. Mnogo. U svakom selu postoji jedan momak 91. godište kao što sam ja, a ne zna čime bi se bavio, a mašta recimo o Beogradu na vodi. Druže, uzmi nešto radi, pravi tovi ovce, pravi sir, pravi kulen, pravi paprike, brate, uzgajaj, pravi ajvar. Znači, sad se obraćam ljudima koji su na selu. A drugo obraćanje ljudima koji su u gradu, koji pošto poto žive u gradu, a ne razmišljaju o svom zdravlju i onome šta jedu. Ti u gradu moraš da jedeš i velika većina ljudi bira varijantu jeftiniju. I na kraju u apoteci plate. Ko je pametan, razumeće me. Znači, nije problem odvojiti malo neki veći dinar za neki kvalitetniji proizvod, nego ne stavljam sebe u taj kontekst da bi se od mene kupovalo. Postoji još mnogo proizvođača koji zavređuju pažnju, koji dobro rade i od takvih ljudi se snabdevajte i idite po preporuci. Nemojte sad verovati ni ovo što ja pričam sad o mom proizvodu. Raspitajte se od ljudi koji se od mene snabdevaju. Oni će vam biti istina. Znači, sve ovo može da bude lažna priča što ja pričam, ali prosto za ljude iz grada imam poruku da povedu računa o tome šta jedu, da na kraju kapital ne bi ostavljali u apotekama. To je to, Luka. Evo sad, služite se ljudi i ja ću da krenem od kobasice sa sirom, jer ona meni nekako najbolje leži, mada smo i ove druge kobasice oplemenili malo sa topljenim sirom. Tebi, Luka, hvala što daješ medijsku pažnju ovakvim pričama i sličnim pričama, sve da kažemo, u interesu tradicije i kulture. Ja bi da pozdravim sve tvoje pratioce, gledaoce, mnogi su postali moji pratioci, poneki su se javili da budu i kupci, ali opet pustimo marketing, izvucite pouku iz ove emisije, da krenete da radite na sebi, na svojoj ishrani i na poštovanju ljudi koji se ovim bave, kao ja. Znači, kad god hoćeš da kupiš paradajz, pre izaberi neku matoru baku nego nekog degena tamo u Air Max patikama preprodavca. Znači, baka je iskrenost. I to je to. Dalje, ne znam šta bi pričao, pozdravljam vas sve i ajde da se krka sad, brate. Dosta smo pričali, ogladneo sam, brate. Ajde, prijatno, ljudi. Ajde, prijatno. Jel ima meni jedan hleb sa sirom? On dobro je. Ajde malo baštu da vidiš. Ajde, bacio sam pogled, kukuruz, znači imaš... Pa da, ima kukuruz. Ako Bog da nešto rodi, da imam za živinu, jer živinu držim samo za svoje potrebe. Nosim recimo jaja, kad ljudi poručuju, onda svako dobije po 1-2 pakovanja jaja i jaja mi isplate put do Beograda i putarinu. Nisam zalivao sad već 2 dana, ali danas će da bude. Evo ga, imam novosadski jabučar i volovo srce. Nije neka godina zbog te suše, ali eto, za mene i moju Lenu dovoljno. Kada dođu, mislim, kad sazreli paradajz, znači ja ga bukvalno samo sa slaninom ga jedem i to je to. Iza imam papriku, imam crni luk, imam krompir, iza imam tikvice, imam krastavac, detelinu recimo koju, znači svinja je troše najviše i to je to. Znači totalna iskorišćenost.
Recimo ova šahta gde je odseta od svinjaca, tamo na ovoj stazi, iz nje praznim sadržaj i time đubrim baštu i sve je to jedan zatvoren mini prostor.